Ajde, Nada, ustani da vidimo je li ovo tvoja visina bijaš, ajde. Ajde, Nadica. Ajde, ustani da vidimo da ti napravi mikro. Slušaj, može, Nada. Šta nego zoomiram? Прекратите орать. Стой, отойдешь, смотри, стой. Куда не уходи? Sviđaju se. 8. Fenomenalno. Bravo, bravo, bravo. Ti da skinem naočare. Jebem ti što sam lepa. Ekstra. Wow, yeah. Seksi. Nemam reči. Stvarno si umetnik. Šta ćemo posle da radimo? Yeah.